U školi, prvi deo. Izvinite, imam pitanje. Mogu li u toalet? Možete li ponoviti? Šta piše na tabli? Ne vidim dobro. Hoću da zašiljem olovku. Da li imamo domaći zadatak? Ja znam odgovor. Ja ne znam odgovor. U školi, drugi deo. Imaš li olovku? Imaš li svesku? Koliko traje mali odmor? Mali odmor traje 5 minuta. Koliko traje veliki odmor? Veliki odmor traje 15 minuta. Ja sam umorna. Ja sam gladna. Ja sam žedna. Ja sam pospana. U školi, treći deo. Čija je ovo olovka? Čija je ovo sveska? Čija je ovo knjiga? Čiji je ovo telefon? Čiji je ovo ruksak? Čiji je ovo šestar? Čiji je ovo digitron? Upoznavanje. Kako se zoveš? Ja se zovem Ana. Gde živiš? Živim u Beogradu. Koliko imaš godina? Ja imam 10 godina. Posle škole. Hoćeš li da se igramo? Mi igramo fudbal. Mi igramo košarku. Mi igramo žmurke. Mi igramo kompjuterske igre. Idem na igralište. Idem kući. Idem u prodavnicu. Idem na trening. Idem u bioskop. Šta te boli? Boli me glava. Boli me stomak. Boli me ruka. Boli me noga. Bole me leđa. Muka mi je. Imam temperaturu.